Izuzetno smo ponosni na našeg kolegu Nemanja Vujičića i s obzirom na to da je danas Uskrs i da zajedno sa vama proslavljamo, pogledat ćemo u tri dela danas jednu priču sa Kosova i Metohije, tačnije iz Peći. Otkrićemo kako je izgledao život Bogoljuba Karića i spremite maramice, samo ćemo toliko reći. I brzo se vraćamo u studio muzika i pre tri prelepe gracije ostaju sa nama i dalje. Danas nas je put naveo na Kosovo i Metohiju, tačnije u Peć. Danas ću vas upoznati sa životom Bogoljuba Karića. Obići ću kako njegovu kuću u kojoj je živeo, tako i osnovnu školu, ali i umetničku koju je pohađao. Upoznaću vas sa njegovim komšijama, ali i daću sve o sebe kako bi saznao sve detalje njegovog života u Peći. Ej, dragi, dragi, Božurove sadi, ja ću... Ej, Bogoljub je enigma i dan danas. Neki samo 7 minuta od glavne ulice stižemo do ulice koja je vama asocijacija na vaše detinjstvo i najlepše dane koje ste doživjeli ovde u Peći, je li tako? Normalno ovde smo rođeni, evo vidite kuću. U toj kući su rođeni Olivera i Bogoljub. A ja, Sreten i Zoran, rođeni smo u toj maloj kućici tu koja je ostala kao minijatura. Ono što me zanima jeste kakav je bio Bogoljub kao dečak? Nestašan. Ma, bio je izuzetan. Znate kako, bio je i nestašan i nemiran. Sasvim slučajno, mi smo naleteli i na komšiju i ono što sam ja čuo jeste da vi odlično znate Bogoljuba kada je bio dečak. Kako da ne? Kakav je bio? Ko sva deca. Aha. Normalni, fini komšije, nikad nisam imao problema sa nikim. Detinjstvo je naše bilo, ja mogu da kažem sada ovim novim rečnikom, vrlo produktivno. Jedno vreme su imali jedan servis za opravku ovih mašina, računara i to, a onda su prešli u muzičare. Kosova, zora sviće. Da li se Bogoljub ovde možda prvi put zaljubio? Pa u Peći se zaljubio. Zaljubio se u Milanku, na Korzovu. Do Milanke nešto nisam siguran. Nije, ja sve treba mi kažete. Ne, nije imao kad od društva. Ja mislim da mu je Milanka prva ljubav. Moj Kosovo, Kosovo, zemlja moja voljena. Istakli ste mi da je ova bašta izuzetno važna za vas. S tim u vezi me zanima da li su to one čuvene zelene salate koje Bogoljub konstantno spominje. Pa jeste, mogu da vam kažem da moja mama toliko je volela baštu, da evo to malo što vidite. Mi smo to prekupavali, radili i tu je nicala i zelena salata i paradajz i luk. Znači, zelena salata potiče iz ove bašte. Tako je, da napokon kažemo gledalcima, tolika se fama podigla kod te zelene salate da kažemo da je Bogoljub odavde tu ljubav nastavlja. To je tačno. Ovo je salata. Ovo je salata za njih. Ovde je bila ta stara kuća u kojoj smo mi rođeni, a u kojoj su došli da živi porodica Behljulji. Ovde je bio jedan sto veliki, pošto je kuća bila puna nas. I ovde smo se mi menjali za ručkom, za stolom. Prvo deca ručaju, pa mi srednji, odrasli i tako dalje. Tu je kupatilo. Da li kuća ostala ista kao tada? Ista je, kuća nije promenjena, stepenice, sve je isto. Mi smo ovde od 57. godine i od tada je naše prijateljstvo. Ja sam ga naučio da hoda. I bila je mešovita ulica, nacionalno, izuzetno. Od Turaka, Albanaca, Muslimana, Srba, Crnogoraca, Hrvata. Sećate doba kada su se oni bavili muzikom? Jeste. Kako to izgledalo? Izgledalo je mnogo dobro. Dodam nešto, da su nas zvali na sva veselja da sviramo bez obzira na naciju. To je prvi bend kod nas u Peći, valjda i na Kosovo rock band. Bili smo među prvima. Bakšiše nismo primali, tada nije bilo bakšiša.
Meni su šapnule vaše komšije da vi znate njegove simpatije, one 60-ih, da to nije bila samo Milanka. Biće me mara ako ja počnem da govorim o njegovoj simpatiji. Ali samo jednu. Ja ni jednu ne smijem. Jednu znate 100%. Znam. Ovo će da neće se čuti. Mila Đurović. Istina je da sam ja upoznao Bogija s Moarom i to ispred ranje Bogijeve u gradu. I Bogije je bio toliko uporan. Ona je bila najbolja učenica gimnazije. Marina majka nije dozvoljavala nikako da se one spoje. I dan danas ja ka Bosu sam dirao kad su se oni spojili. I ja sam taj bio koji je spojio. E da, videli ste prvi deo priče sa Kosova i Metohije, dakle život Bogoljuba Karića iz potpuno drugačijeg ugla našeg kolega Nemanje Vujičića. Naravno u nastavku govorimo o tome. Ajmo mi sada u peć da imamo šta je Nemanja Vujičić u drugom delu nama donao. Ovde smo nekada počeli, ovo je kuća moja i moje supruge Hafe i naše dece Saše, Simona, Jugoslava, Danijele. I tu smo mi počeli ovde u ovoj garaži, smo počeli naš biznis. I tu je počela kompanija Kosovo Univerzum. Stigli smo i do osnovne škole koje ste pohađali i vi, ali i Bogoljub, je li tako? Znači, tu osnovnu školu smo pohađali svi mi, Karići, od Sretena, mene, Zorana Bogoljuba, Olivere. A ovo dole je umetnička škola koju su završili Bogoljub i Zoran. Jer mi te volimo, što ti voliš nas. Moje puno problema zbog svoje kreativnosti, zbog svojih predlaga u ono vreme. Znači, bio je čovjek ispred svog vremena. Mi smo došli u drevnu Pećku patrijaršiju, majku svih srpskih pravoslavnih crkava, ovde u Rugovskoj klisuri. Došli smo u jednu svetinju koju svi Srbi bili ovde, ne bili ovde, znaju. Patrijaršija Pećka je jedinstvena po tome što su ovde bila sedište svih srpskih patrijarha i što su krunisani svi srpski kraljevi i carevi osim cara Dušana. Možemo li da uđemo da vidimo kako to izgleda? Kako da ne, sa velikim zadovoljstvom. Ono što je svakako za pomenuti jeste da se njihova majka 2011. godine na ovo mesto zamonašila. Jeste, majka se zamonašila ovde i vodi se monahinja Pećke patrijaršije. Naravno, ona zbog svoje starosti i velike nege, ona je kod njih tamo, a inače vodi se ovde kao monahinja Pećke patrijaršije. Da, ovo je knjiga utisaka koju je moj najstariji brat Sreten Karić doneo sa Kipra i poklonio našim monahinjama da mogu ljudi da upišu svoje utiske. Ova knjiga je praktično jedna živa istorija. Tu je upisano mnogo, mnogo ljudi koji su posetili ovu najveću srpsku svetinju. Kada nas je naš otac i baba Jefimija i majka Danica, sve nas petoro dece u fijaker i fijakerom do Pećke patrijaršije. Posle završetka službe išli smo u konak gde je svako od nas Karića recitovao po neku crkvenu pesmu, recitaciju. Da li sećate koju je Bogoljub tada pesmu izvodio? Pa on je obično, Bogoljub je volao obično da peva Roždestvo tvoje. To je bio nekada muški manastir, ali su, nažalost, 44. godine sva 32 monaha streljana. Jednostavno, mi smo vezani za Pećku patrijaršiju. Ovde je taj naš duboki, duboki duhovni život. Miloš njegov.
vraćamo se u Peć. Nemanja Vujičić proveo je nekoliko dana sa porodicom Karić, saznao mnogo toga o njihovom životu iz detinjstva. Pogledajte treći deo, najuzbudljiviji. Molitvama svete, majke angeline. Mama se zamonašila, uvek je bio razgovor između tate i mame sledećeg karaktera. Slušaj, kaže Dano, tako je zvao moju mamu, moj pokojni Janiće, kaže, ko prvi ode na onaj svet, taj drugi ide u manastir. Neka sija, sija, pokajanje naše. Pa budim vas sad da vidite gde su sahranjeni moji preci. Ali moja, jer jedno vjeta milost njegova, ali nalazimo se u Rugovskoj klisuri koja je zaštićena UNESCO-om, koja je jedan prelepi kanjon, fenomenalan prirodnik, kao što vidite, jedna divljina. Nemoguće je pričati o Peći, a ne spomenuti Rugovsku klisuru ili Pećku Bisticu. Pitanje za vas jeste zašto ste napustili Peć? A, pa to se ne može tako reći da smo mi napustili Peć. Jednostavno, u vreme kad smo mi odlazili, to je znači bilo vreme kad smo išli na studije, na fakultete, nama je bila mala Jugoslavija. Mi smo počeli da obilazimo čitavu zapadnu Evropu, SSR. Još jedno moje putovanje za danas je zvanično i gotovo. Iako smo na samom početku bili pomalo uplašeni za našu bezbednost, sada 26 sati nakon dolaska u Peć, tačnije na Kosovo i Metohiju, možemo da dođemo i do zaključka da osim malih dobacivanja na ulici s čim smo se suočili, apsolutno nikakvih neprijatnosti nismo ni imali. Vidimo se za 7 dana.